Dobrodošli u mali likovni salon kulturnog centra Novog Sada na drugu od tri izložbe koju priređujemo u likovnom programu Antićevih, 12. Antićevih dana. Znači, ovo je druga, juče smo otvorili jednu od dve izložbe sa radovima Miroslava Antića, a večeras u 19 časova na tribini mladih biće otvorena i izložba radova Izbor iz kolekcije koju smo sakupili na tokom 5 godina održavanja umetničke kolonije MA Miroslav Antić. Tako da je sve ovaj celikovni program posvećen Antiću u čast. Na ovoj izložbi pod nazivom Prostor je brzina uma odebrali smo radove na kojima zapravo iz dve grupe, tu su likovni radovi na kojima je Mika pisao, jer je najčešće i pisao na svojim likovnim delima, a tu su i njegovi rukopisi na kojima je također i crtao, slikao preko njih, a ovde su odebrani zapravo njegov sin, vizualni umetnik Igor Antić, koji će vam posle nešto i reći o samoj izložbi. On je odebrao i upario neke od minijatura Mikinih sa rukopisima koji nemaju sami neki crtež, ali već taj rukopis deluje kao crtež sa svim tim putanjama i prekrajanjima i putokazima kako treba da izgleda kompletan tekst. I upravo zbog toga, zbog tog prostora mentalnog, ispisanog, a i prostora koje je slikao, pejzaža i čak i ovih mapa, ovih pseudomapa koje je izmišljao neke nove kontinente. Odlučili smo da uzmemo iz jedan stih iz Mikine besmrtne pesme, a to je Prostor je brzina uma što samo sebe odmotava, i sam taj stih govori o njegovom stavu prema tome šta je to prostor, šta je vreme i šta je to neko naše mesto u svemu tome. Da ne bih dalje dužila, ja bih sad zamolila pre svečanog otvaranja Igora Antića da kaže kako je odabrao ove radove i uopšte nešto o ovoj izložbi. Ideja o toj izložbi i uopšte o ovim prikupljanju radova mog oca, našeg oca, u stvari, pošto je nas šestor ukupno, javila se kroz razgovor o tome da mu priredimo jednu monografiju. Taj razgovor je bio sa Vukom, ovde bratom koji stoji u ćošku, Jugom koji nije nazvao sada ovde, i među nama je, da, o tome kako bi bilo dobro predstaviti taj njegov likovni opus koji je ljudima uglavnom nepoznat. Znaju ga kao pesnika, znaju ga kao novinara, kao scenaristu ili režisera filmova. O tome se samo dosta znali, su njegove slike ljudi malo viđali. Viđali su ih, ali ne u onoj meri koju smo mi želeli, zato što je, pre svega, on imao jednu čudnu naviku, baš u ovom prostoru, pre mnogo, mnogo godina, trebalo bi sad da pronađemo da li se radi u 73. ili 71. je napravio izložbu koja se zove U jednom dahu, i onda su se ljudi skupili, kao što se vi ovde skupili, i tu je bio Duško Ilijević, predsednik grada i tako, i onda je rekao, evo, ovo je Duško, moj prijatelj, znamo se 100 godina, Duško mi je uradio to i to, Duško, priđi, Duško je prišao, moj otac je uzeo sliku sa zida, poklonio mu, onda je rekao, ovo je Svetlana Antić, moja supruga, rodila mi je četvoro deca, Svetlana dođe, oni su se izljubili, onda je njoj dao jednu sliku, tako da je u jednom dahu ta izložba u stvari i nastala. Tako da on u stvari to mnogo poklanjao, i te slike se nalaze svuda kod ljudi, nekako, neki su i uspeli da ih skupe, recimo taj muzej u Mokrinu, uspeli su da skupe nekoliko, i u stvari naša ideja bila da malo po malo pokažemo da se tu radi o jednoj prilično velikoj količini umetničkih likovnih dela, i da je to dobra stvar. Dobra stvar što ljudi ne znaju, recimo, Ješa Denegri je pisao o vojvođanskom neformelu, govorio o Bogdanki Poznanoviću, o Jožefu Aču, Petriku Balu i tako dalje. Međutim, nije niko od našeg oca spominjao, niti njega to baš zanimalo
taj kao istorijski aspekt i to i da se o njemu govori na taj način. Međutim, činjenica da mnogi radovi iz tog perioda mogu da se svrstaju u informel, ne govorim konkretno o ovim stvarima koje su ovde na izložbi, nego o mnogim drugim slikama koje još mnogi zaista nisu videli. E sada, šta je nama, šta je meni bilo interesantno za tu izložbu Legende u Beogradu, to je bila naša zajednička izložba njegovih i mojih radova u oktobru, to je da pokažemo one radove koje sada, čiji jedan deo vidite ovde, a drugi deo je verovatno na tribini. To su radovi gde je tekst, u stvari, služi kao pozadina. Moj otac je pisao je pesme, pisao je neke prozne tekstove i tako dalje, i onda je to precrtavao, dopunjavao, izmenjivao, i na kraju one finalne verzije objavljivao, a ove radne verzije, da tako kažem, je nije bacao, nego ih je lepio i preko njih je slikao. I to je, kao što vidite, rađeno je nekada flomasterom ili hemijskom olovkom i vremenom se je počeo čak i da nestaje. I ja sam smatrao da je jako važno da se to sve negde izvuče, sačuva, mada su to Vuk i Jug jako lepo sve već čuvali, pohranjivali i nije se izbrisao, jer svakako je moglo i da se izbriše, i da onda pokušamo da to rastumačim. Jer neke stvari, te reči nestaju, one su pokrivene slavima boje, nestaju, što ja kažem, u dubini slika i bilo je potrebno da se samo te malo manje poznate verzije teksta pokažu. Samo tako, ništa više od toga. Odakle, te legende koje vidite, koje su pored slika na kartonima, one su zapravo samo izvučeni fragmenti teksta. To nije zato što smo oni ja neke legende, nego da bi čisto ljudi mogli da pročitaju šta bolje, znači na jasnije to što je unutra, drugačije predstavljeno. E sad imate nekoliko serija tih radova, recimo ove velike slike koje se meni jako dopadaju, to su te kao nekakve mape sveta, gde on govori o kontinentima i približava te kontinente rečima. I stvarno ima, kad malo bolje čovjek pogleda, ima neka Afrika i Skandinavija, svašta je tu izmešano. Ali ono što je interesantno isto meni bilo, i to se ja tako tumačim, to je neko lično viđenje, da on u stvari kroz tu tehniku monotipije, u stvari kao neku teksturu te vojvođanske ravnice jako izbacuje u prvi plan. I to u stvari je da njegov rodni kraj Mokrin i tako dalje, i stalno to nekako dovodi, izdvaja kao najvažnije. U stvari, sama tehnika je takva da dobijate tu teksturu, međutim, on to dosta spretno koristi i u stvari nas navodi da u stvari zaključimo da je ono što je lokalno, što je naše, što nas je formiralo i tako dalje, u stvari i deo sveta celoga, tako da. To su te mape koje su između realnih i imaginarnih, ali onda on tu ubacuje neke privatne zapise, neku anegdotu iz, recimo, iz snimanja filma Doručak sa đavom, gde on koristi neku skoro prostakluk, kako je Erika, znam koja je Erika u pitanju, kako on otkrio Ameriku, u stvari, kako je Petar Latinović rekao Am, kao da će da proguta, i onda je rekao Erika, i to je sad kao otkrio Ameriku. I tako neki što su, i u stvari mešaju se potpuno nešto privatno i nešto što bi nama moglo kao publici da bude interesantno i što je zapravo pokazuje njegove nepretencioznosti. On stvarno nije sebe uzimao za ozbiljno u tome i radio je samo da ispolji još jednu stranu svoju ličnost koja je bila svestrana, i on to nije naprosto mogao samo kroz tekst ili samo kroz film, nego morao bukvalno u sve da uđe, a morao je da uđe zašto? Zato što se družio s umetnicom. On je, recimo, još u gimnaziji dok je bio u Pančevu, malo od Stojana Trunića pokupio neke principe slikarstva, malo, jako malo, pa se onda družio sa Konjovićem, pa s umetnicima na tvrđavi, i od svakog je pomalo mazno. Čak je, znam neke slike gde on preko slike pere mojaka preslikavao nešto, nije mogu da izdrži. Tako da je u stvari to kao eto bilo njegove slikarstvo, zato što on nije imao neke uzore u tome, ali recimo mogle bi se povući paralele sa slikarstvom recimo Tagorea, koji je isto bio pesnik i koji je isto tako mešao reči i slike i tako dalje. Znači mogli bi smo neke paralele, mada kažem apsolutno to nije bila njegova namera. I eto sad stojimo pred tim slikama i pred ovima recimo koje su iza ovde oko nas,
gde su ti tekst, gde su njegove rukopisi i slike koje nisu ilustracije, da ne pomislite pogrešno. On je pravio ilustracije za svoje knjige, niti je želeo da to nešto naročito odvaja, nego jednostavno interesantno kako u stvari kombinacijom jednog i drugog mi, ako se udubimo i čitamo tu priču, bukvalno iz nečeg što je totalno abstraktno, možemo jedan put da prepoznamo nešto sasvim drugo. Znači, bukvalno nas ta slika uvede u jedan, još više u taj njegov svet reči, jer isto tako, ako ćemo da kažemo iskreno reči, takođe stvaraju slike. Znači, kao što je ovo slika pred nama, tako i ovo slika, samo je malo drugačije opis. I na kraju samo želim da vam se svima zahvalim. Drago mi je što postoji toliki broj ljubitelja Mogavaca i čak sam ja njegov fan na Facebooku, što nisam mogao da očekujem, ali drago mi je što ta njegova, kako kažem, i ta njegova aura i ta njegova, njegova sve što ostavi za sebe, nastavlja da živi u stvari kroz vas. Hvala vam što ste bili. Sada bih zamolila direktora kulturnog centra, Bojana Popovića, da nam se obrati i izložbu. Bilo bi idealno da je otvaranje završeno sada, jer posle Maje i Igora Antića gotovo da je suvišno bilo šta govoriti. Pa možda i nepristojno, ali pošto tako nalažu protokoli, obaveze, nasledje, tradicije, hajde da i ja nešto kažem. Prvo što je jako važno i naglasiti i podvući da smo juče imali izvanredno otvaranje Antićevih dana u Skupštini grada Novog Sada. Gradonačelnik Novog Sada koji je i važan činilac u državi Srbije, znamo u kakvoj se situaciji Srbija nalazi, otvorio je Antićeve dane. Predsednik Skupštine grada je bio tamo, hoću da kažem da je establishment gradski odao počast i poštovanje Miroslavu Miki Antiću, pesniku i multimedijalnom umetniku, kako vi to danas kažete, na najviši mogući način. Mogli su imati sigurno prečih obaveza, i ekonomskih, i komunalnih, i cevi, i vodovoda, i kanalizacije, i rasvete, ali su smatrali da treba da budu juče u 12 sati uporne na otvaranju Antićevih dana. Ja to pozdravljam i podržavam i pozdravit ću i podržat ću koji god establishment bude bio u buduće u gradskoj kući, da se podrži stvar umetnosti, pisane reči, normalnosti i onoga što ljude obogaćuje. Velika čast nam je što su potomci Miki Antića tu i da nisu tu mnogi slavni umetnici, naučnici, nisu ni imali potomstvo, ali šta je lepše od toga kada ovde vidimo potomke, koji cene ono što je njihov otac radio, razumeju, tumače i mogu da prenesu nama neke delove koje nikad ne možemo znati ako nismo bili u direktnom kontaktu sa umetnicama. Mnogo je prašine i patine i medijskog gliba u vremenu u kome živimo i nekada se čini da padaju u zaborav velikani. Pre neki dan nagrada Nikola Milošević dobio je taj filozof, mnogi se ne sećaju Nikola Miloševića, jedno od najznačajnijih naših teoretičara književnosti, a svaki dan čitamo o Staniji ili o ovoj ili onoj starleti ili zvesti. Međutim, kad prođe vreme, kušnja vremena pokazuje da ono što opstaje, to su prave vrednosti. Za samo 10 godina niko se više neće sećati ni jedne zvezde velikog brata ili farme ili parova, a Miroslava Miki Antića ne samo da će se sećati, nego konkretno u njegovoj umetnosti uživaju generacije. Još jedan argument u prilog ovome što je Igor nadahnuto govorio, mi smo u minulih nekoliko meseci deo programa Antićevih dana prezentovali u Podgorici i u Herceg Novom i oduševljenje je bilo na visokom nivou. Ne samo što je primljeno lepo kod tamošnjih gradskih vlasti i otaca, kako se to kaže, već publika žudi za tim. To je prava umetnost, umetnost koja živi u narodu i posebno mlađe generacije, ne samo Vladu Čuperak, jer to je daleko složenija umetnost, čitaju, nadahnjuju se i vole tu umetnost. Kulturni centar Novog Sada ima izuzetno bogatu saradnju sa mnogim kulturnim centrima u regionu i jedna od stvari koja je najatraktivnija je Antićevi dani. Mislim da
je to važno za sve fanove ili ljubitelje Miki Antića. Dobro je što smo tu, dobro je što su gradski otoci juče otvorili, dobro je što su deca tu, dobro je što imamo vremena za Miku Antića i za otvaranje i što će mediji ovo preneti i što ćemo mi tapšati, ali ja opomene radi, moram da naglasim i juče sam to naglasio, bez razvijanja kulture čitanja kod mlađih generacija, gledanja filmova, ja sam Doručak sa đavolom gledao, ne znam da li se imao 14-15 godina, prvi put i nekoliko puta posle toga, bez vaspitavanja mladih generacija u duhu tom da vole umetnost, da cene umetnost, da li će to biti Mika Antić ili Petrarka ili Lorka ili Dis, manje je bitno, ali važno je da uče, da čitaju, da znaju pesme na pamet, da razvijaju mozak i da su manje pri različitim ekranima mobilnih telefona, tableta, laptopa, za igricama i sve ono što obezduhovljuje, sužava mentalno i ne vodi ka boljitku. Još jednom hvala svima, hvala medijima koji su juče na otvaranju bili u zaista impresivnom broju i sada imamo saznanja da će mediji ovo otvaranje preneti sa najlepšim rečima i u najboljem izdanju i Antićevi dani nastavit će se i do godine i godinama koje su pred nama i bit će sve kvalitetniji, bolji i intenzivniji, a ja se zahvaljujem članovima porodice zato što mogu da nam pomognu u nekim detaljima u kojima samo oni mogu pomoći. Uživajmo u celokupnom programu Antićevih dana i hvala svima još jednom.